Slušajte me pažljivo. Sad će matičari da vam postave jedno jednostavno pitanje, a ja bih voleo da čujem vaš odgovor koji je. Ova manifestacija predstavlja bitan događaj za grad Beograd i kad bi bio mnogo značajan, ja bih rekao da je to deo kulturnog identiteta ovog grada. Ali neću. Reći ću da je ovo samo tipična, prava i najveća srpska svadba. Vama, drage moje, i vama, dragi moji, oni iz 47. pazite, ima ih iz 47. i vama iz 92. i vama koji ste između, želim svako dobro. Svi ćemo biti uz vas. Sutra nisam siguran, ali reći ću vam u poverenju. Za uspešan početak dovoljno je i dvoje. Živeli! Danas smo se okupili kako bismo prisustvovali svečanom činu sklapanja braka ovde prisutnih mladenaca. Brak se uređuje zakonom samo onda kada to ne može drugačije. Zato ne dozvolite da vam zakon uređuje brak. Uredite ga sami, lepše i humanije nego bilo koji zakon. Želimo da vam bude lepo i da traje dugo, da se radujete jednom drugom i da živite sa uverenjem da ste danas obavili jedan od najvažnijih i najlepših poslova u životu. Neka ovaj današnji dan bude srećan početak vašeg dugog i lepog zajedničkog života. Srećno! Svi ste se vi, dragi mladenci, pred nama pojedinačno, svojevoljno, zajedno sa kumovima, potpisali u matičnu knjigu venčanih. I sada vas još jednom pitamo. Da li vi, drage mlade, dobrovoljno stupate u brak? Da li vi, drage mladoženje, dobrovoljno stupate u brak? Na osnovu vaših saglasnih izjava proglašavam da je brak u smislu zakona zaključen. Čestitam. Dakle, vreme je za svadbeni valcer, Tijana Kadrić. I svi možete da plešete, izvolite.